Evanđelje po Luki, 10. glava. Misija 72 učenika. Posle toga Gospod naimenova drugih 72, pa ih posla po dvojicu pred sobom u svaki grad i svako mesto kuda je sam nameravao da dođe. I reče im, žetva je velika, a radnika je malo. Molite stoga gospodara žetve da pošalje radnike na svoju žetvu. Idite, eto šaljem vas kao jaganjce među vukove. Ne nosite novčanika, ni torbe, ni obuće i ne pozdravljajte nikoga na putu. A kad uđete u koju kuću, prvo recite, mir ovoj kući. A ako tamo bude sin mira, vaš mir će ostati na njoj. Ako ne, vratit će se k vama. U toj kući ostajte, jedite i pijte što imaju, radnik je naime dostojan svoje plate. Nemojte prelaziti iz kuće u kuću, i ako uđete u koji grad pa vas prime, jedite što je izneseno pred vas. Lečite bolesnike u njemu i govorite im, došlo je do vas carstvo Božije. Ako pak uđete u koji grad pa vas ne prime, izađite na njihove ulice i recite, otresamo vam iz vašega grada i prah koji je prionuo za naše noge. Ali to znajte da se približilo carstvo Božje. Kažem vam da će u onaj dan Sodomu biti lakše nego tom gradu. Teško tebi, Horozajne, teško tebi, Vicajdo, jer da su se u Tiru i Sidonu dogodila čuda koje se dogodila u vama, odavno bi se pokajali sedeći u vreći i pepelu. Ali Tiru i Sidonu će biti lakše na sudu nego vama. I ti, Kafarnaume, zar ćeš se do neba podići? Bićeš srušen do ada. Ko vas sluša, mene sluša, i ko vas odbacuje, mene odbacuje. Ko pak odbacuje mene, odbacuje onoga koji je mene poslao. A onih 72 vratiše se s radošću govoreći, Gospode, i demoni nam se pokoravaju u tvoje ime. A on im reče, gledao sam Satanu kako je pao s neba kao munja. Eto, dao sam vam vlast da stajete na zmije i skorpije i na svaku neprijateljsku silu i ništa vam neće nauditi. Ali nemojte da se radujete tomu što vam se duhovi pokoravaju, nego se radujte što su vaša imena zapisana na nebesima. U taj čas obradova se u duhu svetomu i reče, hvalim te, Oče, Gospode neba i zemlje, što si sakrio ovo od mudrih i pametnih, a otkrio si bezazlenima. Da, Oče, zato što se tebi tako svidelo. Moj Otac mi je sve predao, i niko, sem Oca, ne zna ko je Sin, i ko je Otac, zna samo Sin i onaj komu Sin hoće da otkrije. Tada se obrati posebno učenicima i reče, blažene su oči koje gledaju što vi gledate, jer vam kažem da su mnogi proroci i kraljevi željeli da vide ono što vi gledate i nisu videli, te da čuju ono što vi slušate pa nisu čuli. Milostivi Samarjanin. I gle, jedan učitelj zakona usta da ga kuša i reče, učitelju, šta treba da učinim pa da naslijedim život večni? A on mu reče, šta je napisano u zakonu? Kako čitaš? A on odgovori i reče, ljubi Gospoda Boga svoga svim srcem svojim, i svom dušom svojom, i svom snagom svojom, i svom mišlju svojom, i ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe.
reče mu, pravo si odgovorio, čini to pa ćeš živjeti. A on pak želeći da se opravda, reče Isusu, a ko je moj bližnji? Isus prihvati i reče, jedan čovjek je silazio iz Jerusalima u Jerihon i pao u ruke razbojnicima koji ga svukoše, izbiše, ostaviše ga napolju, polumrtva i odoše. A slučajno je tim putem silazio jedan sveštenik, vide ga i prođe. Isto tako i jedan levit dođe na to mesto, pa kad vide, prođe. A neki Samarjanin, putujući, dođe do njega i kad ga vide, sažali se, priđe, preli njegove rane uljem i vinom, te ih previ, pa ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostionicu i postara se za njega. Sutradan izvadi 2 dinara, dade i gostioničaru i reče, pobrini se za njega i ako potrošiš što više, platit ću ti prilikom svog povratka. Šta misliš, koji je od ove trojice bio bližnji onome što je pao razbojnicima u ruke? A on reče, onaj kojemu je učinio milosrđe. Isus mu pak reče, idi pa čini i ti tako. Marta i Marija. A kad su putovali, uđe u jedno selo, neka žena po imenu Marta primi ga u svoju kuću. Ona je imala sestru po imenu Mariju, koja je sedela kraj nogu Gospoda i slušala njegovu besedu. A Marta se mnogo trudila da ga što bolje posluži. Ona priđe i reče, Gospode, zar ne mariš što me je moja sestra ostavila samu da služim? Reci joj, dakle, da mi pomogne. A Gospod joj odgovori i reče, Marta, Marta, brineš se i uznemiravaš se mnogo, a jedno je potrebno. Marija je, naime, izabrala dobri deo koji joj se neće oduzeti.